Javno-komunalno preduzeće Bukulja iz Aranđelovca otvorilo je konkurs, nagradni konkurs pod nazivom Javno-komunalno preduzeće Bukulja uvek uz svoje građane. Ova zanimljiva ideja namenjena je učenicima osnovnih i srednjih škola kao i predškolcima, a nešto više o njoj govori nam PR Javno-komunalnog preduzeća u Aranđelovcu, Sanja Batrićević. Sanja, kakva je bila vaša zamisao kada ste pokrenuli ovaj konkurs? Pa Javno-komunalno preduzeće Bukulja odlučilo je da pokrene ovaj nagradni konkurs za sve učenike, ali i predškolce koji bi svojim radovima, zapravo animacijama i crtežima predstavilo rad Javno-komunalnog preduzeća Bukulja. Inspiracija za pokretanje ovog nagradnog konkursa bila je jedna animacija koju smo dobili od učenika petog razreda. Javno-komunalno preduzeće Bukulja kao društveno-odgovorno preduzeće godinama unazad trudilo se da organizuje ekološke radionice po školama i vrtićima gde smo sa mladim sugrađanima razgovarali o važnosti zaštite životne sredine, objašnjavali smo im na koji način prečišćavamo vodu za piće i koji su načini na koji se voda može štediti, ali ono što nam je bilo najvažnije bilo je širenje svesti o kolektivnoj kulturi celokupne životne zajednice. Zato što svaki naš postupak koji je nepromišljen može uticati na celokupnu životnu zajednicu, jer na primjer ako bacimo neko smeće ili komad nameštaja u obližnji šumarak, mi smo samim tim započeli proces zagađenja zemljišta i stvorili jednu ružnu sliku za sve sugrađane i za sve posetioce našeg grada. Takođe, Javno-komunalno preduzeće Bukulja bavi se velikim brojem delatnosti i samim tim u njoj rade moje kolege različitih zanimanja. I to je bila jedna od tema o kojoj smo mi razgovarali sa našim mladim sugrađanima na tim ekološkim radionicama, koliko je svako zanimanje kojim se ljudi bave jako važno da bi jedna zajednica funkcionisala kako treba. Konkretno, u komunalnom preduzeću Bukulja moje kolege rade i u čistoći, na čišćenju trotoara i javnih površina, na iznošenju smeća, kopaju kanale, imamo vodoinstalatere, mašin bravare, vozače teških mašina, ali imamo inženjere, tehničare i operatere i sve je to neophodno da bi jedan sistem funkcionisao kako treba. I to je ono što smo mi zamislili, zapravo da ti naši mladi sugrađani primete šta je ono što mi radimo da bi doprineli za bolji i pristojniji život svih sugrađana. Dakle, poslovi koje obavljaju zaposleni u javno-komunalnom preduzeću bi trebalo da posluže kao inspiracija svim koji će učestvovati na ovom konkursu, da ne kažem mališanima, s obzirom da je konkurs otvoren i za srednje škole. Tako je. Svako zanimanje kojim se mi bavimo može biti inspiracija za naše školarce i za predškolce. Znači, svaki posao koji rade naše kolege treba uvažavati, jer oni su za dobrobit celokupne zajednice. Ja bi ovom prilikom htela da objasnim i sugrađanima da moje kolege na terenu imaju jako težak posao i rade u svim vremenskim prilikama. I jednostavno, jako je važna saradnja sa njima, da oni razumeju i da imaju strpljenje za trenutke kada dođe do tih nepredviđenih situacija na koje moje kolege odmah odreaguju, ali prosto potrebno je neko vreme da se ti kvarovi ili te intervencije izgledaju. Vi nas u tome svakodnevno obaveštavate i preko društvenih mreža, je li tako? Tako je, mi se trudimo da transparentno pokazujemo naš rad, da objasnimo šta je ono što mi radimo i čime se mi bavimo. I ja sam htjela da zamolim sve sugrađane za saradnju i da zajedno širimo tu svest o toj kolektivnoj kulturi i načinu odlaganja smeća, nekontrolisanoj štednji vode, ali i redovnosti u plaćanju komunalnih usluga kako bi mi mogli da nastavimo svoj rad i da bi mogli da kupimo neko novo sredstvo za rad kojim bi naš rad unaprijedili. U prethodnoj godini, u 2020. nismo bili u mogućnosti zbog epidemiološke situacije da održavamo te ekološke radionice i baš zbog toga smo odlučili da pokrenemo ovu nagradnu igru, odnosno nagradni konkurs,
u kome bi mladi ljudi na osnovu znanja koje su već stekli u svojim obrazovnim ustanovama prikazali, obratili pažnju na životnu sredinu i prikazali bar jedan segment onoga što javno komunalno preduzeće radi za ovaj grad. Treba naglasiti da bi oni trebalo u okviru ovog konkursa da izrađuju animacije ili crteže, je li tako? I animacije i crteže, znači svako ono što može lepo da uradi. Nama je važno da mi znamo da su naši mladi sugrađani uz nas, da oni primećuju rad javnog komunalnog preduzeća, da se oni zajedno sa nama bore za zaštitu životne sredine i za bolji život u našem gradu. A kako oni mogu da se prijave za učešće na konkursu i do kada je on otvoren? Nagradni konkurs će trajati do 15. marta. I oni svoje radove mogu, zapravo animacije mogu slati na mail jkpbukulja.zanagradnikonkurs@gmail.com ili porukom na našu zvaničnu Facebook stranicu Bukulja Aranđelovac. A likovne radove mogu dostavljati poštom na adresu Branislava Nušića broj 1 ili da donose lično na šalter reklamacija i informacija u upravnu zgradu komunalnog preduzeća Bukulja. Proglašenje pobednika i dodela nagrada bit će održana 22. marta kada će javno komunalno preduzeće Bukulja i obeležiti Svetski dan vode. Ta nagrada je, da kažemo, motiv više da se prijave učenici i da učestvuju i predškolci. Tako je, pa uvek je nagrada motiv, a vrednu decu, vredne učenike ćemo svakako nagraditi vrednim nagradama.